Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo jedan malo teži zadatak iz primjena sistema linearnih jednačina. Taj zadatak nam je poslao Dimitrije Stojanović. Kaže, četiri druga su kupila fudbalsku loptu. Prvi drug je dao polovinu novca, drugi trećinu sume koje su dala ostala trojica, treći je dao četvrtinu sume koje su dala ostala trojica, a četvrti 50 para, kolika je cena lopte. Za početak, kad mi vidimo ovde pitanje, kaže kolika je cena lopte. Ta lopta, odnosno njena cena, je nešto što je glavno u ovom zadatku. Glavno što je nepoznato. Mi to možemo da obeležimo sa nekim slovom x. Dakle, x će nam biti cena lopte. Šta nam kaže prva rečenica? Kaže, prvi je dao polovinu novca. Ako je ceo novac x, polovina novca je x polovina. Ili neko može da napiše jedna polovina x, sve jedno, a ja ću to pisati u decimalnom zapisu, recimo pisat ću da je to 0,5x. Dakle, prva osoba je dala 0,5x. Druga osoba je dala trećinu sume koje su dala ostala trojica. E sad, malo se situacija komplikuje, pa ja da bi olakšao sebi situaciju, ja ću uvesti da su oni A, B, C, D. Dakle, ovaj prvi A i on je jednak 0,5x. B će meni biti jednak zbiru ovih svih preostalih A plus C plus D pa kroz 3. Novac koji će dati C će biti četvrtina sume koja su dala ostala trojica, znači koja su ostala trojica A plus B plus D pa kroz 4. I na kraju imamo da je D dao, odnosno četvrti 50 par. Ja to mogu napišem kao 0,5 dinara. Već sada imamo solidnu osnovu da možemo da formiramo sistem od više jednačina sa više nepoznatih. Ovde bukvalno imamo 5 nepoznatih, treba će nam 5 jednačina, do duše već znamo koliko nam je D, to je 0,5. Bukvalno je da kažem sistem 4 jednačina sa 4 nepoznatih. Ajmo da nastavimo dalje. Dakle, mi ćemo imati ovde da ako sva ova 4 dečaka i dečak A i dečak B i dečak C i dečak D skupe sav novac, da će oni imati novac da plate celu loptu. Umesto A ćemo pisati 0,5x, umesto B ćemo pisati ovo A plus C plus D kroz 3, umesto C ćemo pisati A plus B plus D kroz 4 i umesto D ćemo pisati 0,5 i to sve treba da bude jednako ovom x. I sad ja da ne bi opet prepisivo celu ovu jednačinu, malo mi je dosadno ove razlomke da prepisujem, ja ću odmah sve da prebacim sa desne strane što mogu. Dakle, mogu ovo 0,5x da prebacim sa desne strane i onda će to da se oduzima. Dakle, imat ćemo da će to biti jednako x minus 0,5x i ovo plus 0,5 mogu da prebacim sa desne strane, bit će 0,5. Dakle, x minus polovina x-a bit će nam polovina x, odnosno 0,5x minus 0,5. Dakle, ja dobijam da su, dobro, ovo mi nestaje, ja dobijam da su ova dva razlomka, dakle A plus C plus D kroz 3 i ovaj drugi razlomak A plus B plus D kroz 4 jednaka ovome. Mi želimo da skinemo ove razlomke, dole u razlomku imamo 3 i imamo 4, pa ćemo da proširujemo celu ovu našu jednačinu koju imamo sa najmanjim zajedničkim. Najmanji zajednički za 3 i za 4 je 12. Dakle, sve množimo sa 12. 12 kada podelimo sa 3 ostaće 4, dakle imat ćemo da je to 4 puta u zagradi A plus C plus D, plus, a ovde kad 12 podelimo sa 4 ostaće nam 3, dakle 3 puta u zagradi A plus B plus D, da je jednako sad sa 12 množimo 0,5x, to je 6x minus 0,5 puta 12, to je 6. Ajmo sad ovo da izmnožimo, dakle imat ćemo 4a plus 4c plus 4d plus 3a plus 3b plus 3d, to treba da bude jednako 6x minus 6. Imamo 4a i 3a, to je 7a, plus što se tiče b, ovo imamo samo 3b, imamo 4c, imamo 7d, to treba da bude jednako 6x minus 6. Ja iz svih ovih mogu da izvučem, iz ovog mogu da izvučem 3a, iz ovog ovde mogu da izvučem 3b, iz ovog mogu da izvučem 3c, iz ovog mogu da izvučem 3d. Dakle, imat ćemo 3 puta a plus b plus c plus d. Izvučem, a kusur mi ostaje kada ovde uzmem 3, ostaće mi 4a.
Kad iz ovog 3B uzmem 3B, ne ostaje mi ništa. Kad iz 4C uzmem 3C, ostaće mi 1C. Kad iz 7D oduzmem 3D, ostaće mi 4D. To je jednako 6x manje 6. Ovo a plus b plus c plus d smo rekli da je x, pošto ta ukupna cena x, dakle imat ćemo da je to 3x plus a je nama 0,5x, znači to će biti 4 puta 0,5x plus c prepisujemo, d nam je 4 puta d, d nam je 0,5, dakle ovdje ćemo imati 0,5, to treba bude jednako 6x manje 6. Dakle, imat ćemo da je 3x plus 4 puta 0,5 je 2. X prepisujemo plus c plus 4 puta 0,5 je 2, da je jednako 6x minus 6. Sada sve ovo prebacujemo sa desne strane, da nam samo c ostane sa leve. Dakle, c će biti jednako 6x minus 6 minus 3x minus 2x minus 2. I to sad kad se sredi, dobit ćemo da je c jednako 6x minus 3x je 3x, minus 2x je samo x, dakle c će biti x, a minus 6 minus 2 minus 8, dakle c je jednako x minus 8. Ajmo sada da dobijemo čemu nam je jednako b. Možemo recimo odavde, možemo čak ovu jednačinu da pomnožimo i sa 3, imat ćemo da je 3b jednako a plus c plus d, odnosno 3b će biti jednako, umjesto a pišemo 0,5x, umjesto c ćemo pisati x minus 8, evo samo što smo ga dobili, to je ovo dole, plus d nam je po tekstu zadatka 0,5. Dakle, imat ćemo da je 3b jednako 0,5x plus x je 1,5x, minus 8 plus 0,5 je minus 7,5. Celu jednačinu ćemo podelimo sa 3, dakle b će biti jednako 1,5x kroz 3 minus 7,5 kroz 3, b će biti jednako 1,5 kad podelim sa 3 dobije se 0,5, 7,5 kad podelim sa 3 dobije se 2,5. Dobili smo koliko je jednako b. I sada možemo ovo b što smo dobili, ovo c, ovo a i ovo d da uvrstimo u ovu našu početnu jednačinu. Dakle, imat ćemo da je a plus b plus c plus d jednako x. Umjesto a pišemo 0,5x, umjesto b pišemo 0,5x minus 2,5, umjesto c pišemo x minus 8 i umjesto d pišemo 0,5, to treba da bude jednako x. Ovdje imamo 0,5x i 0,5x, to je 1x. Plus 1x, to je 2x, dakle imamo 2x, imamo minus 2,5 i plus 0,5, to je minus 2 i minus ovo 8, to je minus 10, treba da bude jednako x. Sad ćemo ovo x da prebacimo sa leve strane, a minus 10 ćemo prebacimo sa desne, dakle imat ćemo da je 2x minus x jednako plus 10, 2x minus x je x. I to je jednako 10. A mi smo sa x označili cenu naše lopte. Dakle, cena naše lopte je 10 dinara. To je to što se tiče ove lekcije. Nadamo se da zadatak nije bio težak. Mi se vidimo u narednoj lekciji. Ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal. Pozdrav i sve najbolje.